I evo nas, stigli smo na jezero. Poj. Maksim stavlja svoj pribor na 100. Ovo neće uspjeti. Trenutno stavlja G glavu. Tako da polako počinjemo, probat ćemo da uhvatimo našeg prvog, nego jednog u nizu od smuđa. Dobro, Novogodišnjeg smuđa, tako da nadamo se najbolje. Ovako drugare, došli smo ovdje da isprobamo nove Mikate kvaralice. Probat ćemo malo da pecamo i na veće modele i na manje modele od 10 cm. Probat ćemo da uhvatimo kog smuđa. Jedan lakši pribor, a to je ultralight, i jedan teži koji je od 40 do 80 grama, s čime ćemo najverovatnije danas pecati. Znači danas ćemo da forsiramo ovo manje jezero, tako smo odlučili jer jednostavno želimo da proverimo kako će biti, želimo da naučimo kako je ovo jezero. Probat ćemo da uhvatimo nekog smuđa, zato i jesmo tu, a naravno ako dođe neka štuka također ćemo probati da uhvatimo. Pa u principu Petar je sve objasnio, sad ćemo tu pokušati da pecamo, tako da ide ka tamo, vratit ćemo se sa one strane jezera, tu ćemo malo duže se zadržati i otići ćemo, kasnije ćemo snimiti ovako pravu jedan ćošak. Tu ćemo pokušati štuku da pecamo, jer dosta puta se dešava da se tu štuka zadrži zimi i da je meštani ovdje hvataju tu, tako da pokušat ćemo makar nešto da izvučemo za klip, da ne bude više tako monotono i da niko, brate, ništa ne upecamo. Ne veze drugari, zato izbacujemo ove klipove da se vi ne bi osjećali loše kad ne uhvatite ništa, jer svako ima loš dan na vodi, a nažalost naše vode su sve gore i gore i sve manje i manje ribe, tako da svakako morate da znate da svako ima loš dan na vodi i da jednostavno ne treba da vas to pokoleba ako nešto ne uhvatite, tako da uvek ima sljedeći put i uvek ćete naučiti nove stvari i uvek probajte da naučite nešto iz toga. Iako niste uhvatili, možda ste mogli neku novu prezentaciju, neku novu varalicu ostaviti ili nešto da promenite, tako da uvek probavajte nove stvari, nemojte da budete tužni kad ništa ne uhvatite. Ili da dignemo peticiju da se malo poribe ove vodi, da malo se bace ribočuvari na njihov posao, a ne samo da... Ili to. A ne samo da bukvalno dođe i ništa ne uradi. Ili to. Eto, jednostavno. Evo nas ovdje na ovom ćošku. Nadamo se da nećemo izgubiti više varalice, ako vidimo ovdje već neke podvodne panjeve. Nadamo se da će to biti to, da ćemo napokon naći. Ako ne, idemo tamo da nastavimo da džigujemo u onom najdubljem delu, tako da vidjet ćemo šta možemo da uradimo. Iskreno. I evo nas, probavamo novi Mikatek. Snimili smo malo da vidite kako plivaju. Zaista inovativna varalica koja u sebi također sadrži i zečku, što je bilo zaista čudno, ali vrlo vjerojatno da je jako efikasna. Jako dobro se kreće pri džigu i proizvođač kao da je tačno pogodio koliko treba da bude mekana. Dovoljno da se ne raspadne kada više riba udari, a dovoljno da i pri najmanjim pokretima se pomere u vodi. Dolazi ove manje veličine, imaju dve, jedna od 10 cm, jedna od 12,5 cm, tako da možete da birate jednu od te dve.
Kod većih veličina imamo 18 i u 25 cm. 18 sam već probao, također se jako dobro kreću, tako da nadamo se da ćemo dobiti nekog smuđa na njih. Zdravo drugari, nažalost ni danas nismo ništa uhvatili, osim jednog dede koji u čuvarci ima smuđe od 100 grama i nažalost takvih ljudi ima sve više i više i zbog toga i nema ribe, mada je ovo godišnje doba jako teško za pecanje i sva riba je u dubini i jako se slabo hrani, samim tim je jako teško da je dobijemo. Nažalost ništa nismo uhvatili, ali nadamo se da ćemo ili sljedeći put ili na proleće imati mnogo više uspeha i da će ovi snimci biti mnogo više zanimljiviji, što vama, to i nama. Obzirom da smo na nepoznatoj lokaciji, nama je ovaj teren jako nepoznat, samim tim nepoznato nam je kako da pecamo ovdje. Tako da što se tiče toga, srećni smo da smo u suštini naučili kako teren izgleda, to jest kako je ovdje, gdje je najdublje, gdje je najpliće, tako da znamo sljedeći put ili na proleće. A zatim probat ćemo da u sljedećem klipu, makar da bi nešto upecali, odemo na reku koja je nama poznata i uhvatimo makar klena, pošto ga tamo ima zaista dosta, i otprilike da znamo kako da ga upecamo. Tako da, lajkujte, subscribeujte se, šerujte i vidimo se u sljedećoj epizodi.